Ja sam Beba Dragić i vodim vas na puteve koji će često biti puni svetla. Neki će izgledati kao da nemaju kraja, a neki će vam delovati kao raj na zemlji. Svaki od njih vodi vas baš tamo gde treba da stignete. Ono što je sigurno, nikuda nećete stići ako se ne pokrenete. Život u balansu, razgovori sa dušom. Da li je molitva razgovor ljudske duše sa Bogom? Je li hodočašće put ka sopstvenom spasenju? Da li je pokloničko putovanje obeleženo trpljenjem, naporom ili molbama i zahvalnošću, duhovnim okrepljenjem i obnovom? Kakve spoznaje i saznanja donosimo sa takvih putovanja? Da li su ona praćena molitvom i obredima? Na ovu i još mnoge teme razgovaramo sa glumcem Hadži Nenadom Maričićem. Hadži Nenad Maričić rođen je u Zagrebu 10. jula 1979. godine. Srednju i osnovnu školu završio je u Ivanjici. Diplomirao je glumu na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Predraga Bajčetića. Od 2002. godine je stalni član Narodnog pozorišta u Beogradu. Od 2006. bavi se pedagoškim radom. Bio je asistent profesora za glumu na Fakultetu dramskih umetnosti u Bijeljini, a od 2013. predaje glumu na Fakultetu savremenih umetnosti. Hadži Nenad Maričić može da se pohvali i internacionalnim pozorišnim ulogama. 2012. odigrao je Henrija VI. U istoimenoj predstavi u londonskom Glob teatru, a 2018. i predstavu Pluto u teatru Epidaurus. Objavio je audioknjigu Šekspirovi soneti, koja je 2018. ušla u fond Biblioteke Srpske akademije nauka i umetnosti. U Narodnom pozorištu smo ga gledali u predstavama Komendijaši, Velika drama, Nora, Rat i mir, Godine vrana i druge, u ateljeu 212 prisustvo Briča o Beatlesima, Dugo putovanje u noć, a u pozorištu na Terazijama od skoro i u mjuziklu po delu Pedra Almodovara, Žene na ivici nervnog sloma. Glumio je i u filmovima Sinovci Siniše Kovačevića, Ilka Zdravka Šotre, SOS Slobodana Šijana. Muzika mu je velika ljubav, pa je često nastupao sa bendom. Dobitnik je brojnih priznanja poput nagrada za najbolju mušku ulogu grofa Pjera Bezuhova u Ratu i miru na 29. Međunarodnom festivalu klasike Vršačka pozorišna jesen, nagrade Narodnog pozorišta za najbolje individualno premijerno umetničko ostvarenje za sezonu 2022-2023. Za ulogu doktora Ranka u predstavi Nora, zatim Mijata Tamnavca u predstavi Godine vrana i druge. 15 godina je u braku, iz kojeg ima sinove Nikolu i Nemanju. Danas, dragi gost, umetnik, glumac i izuzetno aktuelna ličnost u poslednje vreme, budući da ste imali premijeru u kojoj glumite Ivana, dakle, u predstavi u pozorištu na Terazijama Žene na ivici nervnog sloma, Nenad Hadži Maričić, dobro mi došli. Bolje vas našao. Eto, to je, da kažemo, nešto poslednje što ste uradili u vašem glumačkom opusu. Skoro je bila premijera i glumite u, dakle, jednoj vrlo interesantnoj, pa da kažemo, crnoj komediji, Almodovarovom čuvenom delu. Kakav je osjećaj biti muškarac, zavodnik, pa i negativac iz perspektive žene u toj predstavi, u tom mjuziklu? Pa neobično, moram priznati, zato što nismo mogli da ga odredimo baš da li je on u potpunosti negativac, pa i publika ga je nekako zavoljela, uprkos tome što on činjenično, jel, po svemu onome što nam daje komad kao podatke, jeste negativac, neko ko je posejao mnogo ženske tuge oko sebe, ali on ga i dalje vole. Tako da je to pomalo neobično nama, koji smo, koji nemamo taj španski mentalitet, iako jesmo onako bliski tim mediteranskim narodima, ali očigledno da njih krasi nešto što ipak nije baš toliko blisko nama, a to je ta strast koja je neugasiva. To i, tako da je meni bilo neobično, kao i svima ostalima, da razumemo taj lik. I on na neki način i ostaje kao enigma i posle u razgovorima sa publikom, da li je on zaista toliko negativan ili pozitivan, zašto ga oni dalje vole, da li ga dalje vole. Vidimo da ta prva žena je uprkos tome što
želi da ga ubije. Na kraju kaže, Ivane, zovi me. Tako da je onako, bilo je vrlo zanimljivo i inspirativno za rad. Žene vole loše momke, jel da? Kažete strast. Da li je strast nužno pozitivna ili negativna odrednica u životu? Kako vi percipirate strast u stvari? Pa da, mi... Ta sama reč je neobična u hrišćanskom smislu. Ona podrazumeva vrlo često i neki naš pad. Jer u strasti smo skloni padovima. A opet, s druge strane, ona je pokretač i umetnosti. Bez strasti nema dobrog ostvarenja. Pa i često na časovima kažem da sa studentima kažem da bez strasti neće moći da urade scenu. Šta ona podrazumeva? Taj žar i tu veliku ljubav. Tako da nekad reči nisu baš dovoljne da objasne i da sveukupno obuhvate ono što želimo da kažemo. Nekad one imaju različit smisao. Predajete glumu. Da li smatrate da dobar pedagog zapravo je onaj koji prenosi znanje ili onaj koji inspiriše studente da budu bolji ne samo u svojoj profesiji, nego uopšteno kao ljudi? Pa moram da budem onako baš otvoren u tome. Mnogi stvari ne znam da radim. Nikad ne bih mogao za sebe da kažem ja sam dobar glumac, ali verujem da mi Bog dao dar za pedagogiju. Jer kada se osvrnem unazad, sada je u pitanju 17 godina rada u pedagogiji, svi ti studenti su postali sjajni ljudi. I to mi je najvažnije. Važnije mi je nego da su, ne znam kakve karijere ostvarila, a postoje i neki koji su zaista vrlo uspešni u umetnosti. Mislim da je u stvari važnije, po mom mišljenju, da budemo pedagozi nego oni koji će samo preneti zanat. I uvek se setim rečenice koju je izgovorio moj profesor u jednom trenutku kada su se zabrinuli za jednog studenta iz ranijih njegovih klasa. Iz klase pre naše, rekao je, pa ne smemo ga ostaviti na cedilu, mi nekad moramo da budemo i terapeuti. Tako da, eto, u ovom malom životu moramo da budemo uvek tu jedni za drugi. A bili, bez obzira da li smo profesori ili smo kolegi na klasi, ali značimo jedni drugima kada rame uz rame idemo kroz život. Ne znam koliko naši gledalci znaju o vama, ali vi ste dete iz mešovitog braka. Da. Koliko vam je zapravo bio izazov da pronađete svoj nacionalni identitet? To je stvarno jedno ovako pitanje koje zadire u intimu, zato što sam učen da to nije toliko važno, a mnogo puta mi jeste bilo važno i činilo me i ponosnim i jedno i drugo nacionalno određenje i mesto gde sam rođen i mesto gde sam nastavio da živim. Nekako moram priznati da mi je još od malih nogu u stvari ono što je prevlađivalo u meni bilo je to neko hrišćansko opredeljenje. Ne kažem, vidite, ni katoličko, ni pravoslavno, nego baš hrišćansko. I Hristos je zaista za mene bio jedini idol. Prava neka zvezda vodilja u životu. I tako da, zaista, eto, negde mi je to, to je u stvari moj izbor. Kada ste počeli da primećujete kod sebe tu znatiželju i potrebu za ulaženjem dublje u veru? Pa majka mi je jednom rekla da, kaže, ne želim da te sada zbunim ili da probudim u tebi nekakav fanatizam, ali reći ću ti,
nešto. Tako bili smo na jednom ručku i ona je rekla, imam potrebu to da ti kažem. Od kad si se rodio, pitao si za Boga. Od kad si bio mali, a mi smo to nekako sklanjali od tebe zato što da te ne bi bunili upravo time što se tada nije to mnogo ni govorilo o tome u vreme kad smo bili pioniri i kada je komunizam vladao. Međutim, eto, ja sam to tražio, bilo mi je vrlo zanimljivo. I bio sam tužan kada sam video da deca u Zagrebu idu na neke mise. Ništa mi tu nije bilo jasno zašto ja ne idem. Zašto se ne govori o Bogu toliko oko mene. Bake su, primetio sam, se molile. Eto, to je bilo neka tema koja nije bila toliko daleko, naravno, ali mi je uvek je bila prisutna u mom srcu, eto. Vi ste imali, da kažemo, interesantan životni put. Rođeni ste u Zagrebu, pa ste živali i u Ivanjici. Uvek sam se nekako predstavljao kao neko ko je iz Zagreba i Ivanjice. A to, u stvari, sada shvatam, baš nije fair prema Beogradu. Jer, u stvari, u Beogradu najviše, najduže živim. Ovde sam doživio najizvezdanije trenutke, najlepše trenutke, sad već, evo, i dugo u braku. Danas mi je godišnjica braka. Divno, i to 15. Zato sam se ovako i doter. Šalim se. U stvari, najduže sam u Beogradu, ali nekako često mi koji smo došli u Beograd od negde, zaboravljamo da postajemo građani ovog mesta, ovog velikog velegrada u kojem se nalazimo, ove metropole. I ja sam stvarno zahvalan i ponosan na ovaj grad, ali kada pomenem Zagreb i Ivanjicu, nekako uvek se setiš svojih početaka, svog detinjstva i volim da se vraćam i u jedan i u drugi grad. S tim što u Ivanjici su mi i dalje roditelji, i dalje prijatelji iz srednje škole, neki ljudi koji su mi jako mnogo značili. U tom najtežem periodu, verovatno u detinjstvu, kada sam iz Zagreba morao da promenim maltene za noć život, tu su bili ljudi koji su mi mnogo značili, drugari. To je jedan primer kako u stvari ljudi čuvaju jedni druge. Bio sam odmah prihvaćen, zagrljen, pozvan na druženje. Nikada neću zaboraviti to i evo i ovom prilikom se zahvaljujem svim tim prijateljima iz Ivanjice. I naravno onima u Zagrebu koji i dan danas održavaju to prijateljstvo. Tako da je taj period života zapravo bio obeležen i ratovima, i strahovima, i gubicima, ali i nekim lepim emocijama prihvatanja. Koliko je prihvatanje osobe autentične, onakve kakva jeste, zaista važno? I da li mi ljudi imamo u biti potrebu da stalno menjamo ili popravljamo one druge? Pa to je stvar čovjekoljublja. Koliko imamo taj dar ili ga razvijamo ili tražimo da ljubimo čoveka, da volimo čoveka i da ga prihvatamo. Kažu da je zaljubljivanje jedna idealizacija nekog, evo, projekcija našeg drugog bića koji želimo da sretnemo, naše druge polovine, a da je ljubav prihvatanje čoveka sa svim njegovim vrlinama i manama. I da u tom smislu, ne samo u braku, u partnerskom odnosu, ali i u tom ljudskom odnosu, to ljubavi podrazumeva, ali prihvatiti nekog sa vrlinama i manama. I ja sam siguran da je samo istinska, prava, ona božanska ljubav dovoljna da nekoga promenimo, da na nekog utičemo, jer verujem da je ljubav materija od koje je sačinjen raj. Ako razvijamo u sebi i čuvamo
svoju dušu kao baštu, ako zalivamo redovno ili ako moramo da iščupamo taj korov, kako se kaže često, ako stalno radimo na tome, uprko svim svojim padovima, onda ne samo da ćemo menjati ljude, nego ćemo menjati svet i širiti taj raj oko sebe u životu, a i menjati svet. Kažu da su hrišćani so ovom svetu, da u stvari menjaju svet. Ja mislim da ljubavlju samo možemo da širimo. Mislim da je u tome velika tajna, da upravo u tim neobjašnjivim, neuhvatljivim, nedokučivim česticama ljubavi, nauka ne može da ih objasni, ne može da pronađe šta je to ljubav, gde je to ljubav, kako je to materija. Pomenuli ste da ste 15 godina u braku. Koliko je to u današnjim vremenima izazovno i kako je zapravo nositi se sa svim, da kažemo, neprilikama koje donosi život i životni izazovi? Da, pa to je sad stvarno vrlo važna tema za savremenu psihologiju. Možete da nađete kod ozbiljnih, recimo, kod ozbiljnih psihologa. Ja sam sjajno jednu knjigu pročitao o Roberta Johnsona, Psihologija romantične ljubavi, zvuči onako malo popularno, ali je vrlo jedno ozbiljno štivo koje mi je preporučio profesor Trebješanj. Savremena psihologija se i tekako bavi tom temom braka u zapadnoj kulturi koji je pred velikim iskušenjima. Do juče smo imali jednu patrijarhalnu zajednicu koja se pokazala da nije baš najbolja zbog položaja žene u takvom braku. O tome je mnogo pričao i Jerotić u mnogim emisijama, u emisijama GAP. Ali danas kao da se nalazimo na nekom raskršću, bare mi na ovom prostoru, između onoga što je naša tradicija i onoga što je neka budućnost koja je donela dosta nedaća u evropskoj i zapadnoj kulturi u tom smislu da su se u samoj porodici otuđili članovi porodice, da roditelji ne mogu da stignu da vide svoju decu pa ih čuvaju dadilje i ostalo pa se samo za vikend. Samo za vikend uspevaju da se sretnu. Žene to verovatno najbolje razumeju. Danas u toj emancipaciji one su dobile jednu ulogu u društvu gde mogu da napreduju karijerama, da ostvaruju svoje ambicije, da je suprug tu, da podeli poslove. Ali s druge strane i dalje postoji obaveza prema deci. I dalje postoji obaveza prema porodici i to se deli, naravno, ali majka nekako, znamo svi dobro, je ta od koje se najviše očekuje. Tako da, mislim da je porodica svačija i naša na velikim testovima kuda ćemo ići, ne znam. Ali mislim da bi generalno trebalo menjati nešto u smislu da se recimo omogući porodici da lakše diše. Evo videli ste tu peticiju dečiju peticiju, peticiju đaka da im treba mnogo više igre. A to mnogo govori. Ta peticija je jedan izuzetan sociološki fenomen koji mora da nas zapita šta možemo da učinimo, ne samo za njih, jer ako oni recimo traže 4 dana slobodno, šta ćemo sa tim petim u toku radne nedelje gde trebaju i roditelji da budu sa njima? Tako da mislim da u tom pravcu treba razmišljati i menjati društvo. Ja sam duboko uveren da političari treba da zamene mesto u javnim debatama
da prepuste mesto psiholozima, sociolozima. Mi smo društvo koje imamo već dugo i dugo jednu potrebu da prodišemo, da kažemo aha, došao je period nekog mira i gde se ne bavimo nekim teškim problemima. Kakvi ste vi u vaspitanju vaših sinova? Koliki su oni sad? Da, Nemanja i Nikola su sad već malo veći dečaci, 13 godina stariji, mlađi im će uskoro 8. Pa nekad sam surova, nekad mnogo blag. Tako da je ta neka kombinacija dosta, vidim da je dosta delotvorna i... Ali je potrebno postaviti da, granice, je li tako? Tako je. Kod mene postoje granice. I negde i pedagogija i rad sa studentima naučila da upravo postavimo granice i to uvek donosi dobre rezultate. Ako im obećam da nekakva kazna ili nešto što su oni želeli se neće desiti ukoliko me ne poslušaju, ako budem dosledan u tome, sledeći put nemam nikakav problem da ih oteram na spavanje. Međutim, mislim da to poverenje se dobija samo ukoliko sam se angažovao dosta oko njih taj dan ili 2-3 sata pre odlaska na spavanje, pa isprogramiramo i izdogovaramo naše veče, onda ne postoji nikakav problem da se u određeno vreme ode na spavanje. A isto tako i sa đacima, sa studentima. Ako oni vide da vi imate jedan program za njih i da znate šta radite, onda vam oni veruju. A poverenje se ne stiče lako. Poverenje se ne stiče lako. Moram priznati, sa novim generacijama sve teže. Pogotovo i što sam ja sve stariji, oni sve mlađi, onda postoji i generacijski jaz, kamoli među svojom decom. Ali dobro. Kada se mnogo žrtvujemo za druge, onda se stvara poverenje. Da li njima zapravo prenosite ljubav prema veri i prema Bogu? Da, ali nisam, ne preterujem u to. Dovoljno je da kroz ljubav i kroz neki zdrav odnos prema molitvi, prema... Oni idu obojica na veronauku i uveče se pomolimo pred spavanje. Eto, ponekad odemo u crkvu, ali mislim da je to, eto, to je moj put. Neko ima drugačiji put, to ne znači da ljudi koji od malih nogu dovode decu na pričešće, da je to pogrešno. Naprotiv, ponekad pomislim trebao bih ja, ali eto, to je neki naš put koji je i meni značio, tako su moje bake mene nekako navodile na taj put i mislim da je to pravi put. Vi ste kršteni u pravoslavnoj crkvi. Da. I 2009. godine ste se odlučili na jedno putovanje koje vam je, pa da kažemo, izmenilo život. Posjetili ste Jerusalim i crkvu Hristovog groba. Kakva sećanja, utiske i osjećaje nosite sa tog putovanja, sa tog hodočašća? Da. Mnogo smo nekih emotivnih tema otvorili, pa mi ovo sad dolazi kao neka vrsta centralne tačke. Pa da, u stvari, kada čovjek želi i dugo traži susret sa Hristom, onda mu se to i desi. Od 2002. godine ja sam učestvovao sa mnogo umetnika u mnogo akcija za obnovu stupova. I zaista ta velika grupa umetnika je gajila jednu radost veliku i ljubav kad god se sretnemo i kad god smo bili po autobusima raznim. Čak i jedno celo leto smo proveli onako baš asketski, spavajući po autobusima, obilazeći manastire po Crnoj Gori, šireći tu ideju da se stupovi obnove u tom najlepšem mogućem smislu, da zasijaju u svom punom sjaju, kao što su i nekad krasili naše kulturno nasljeđe. I onda se u jednom trenutku intenzivirala ta potreba
u meni da... da se bukvalno sretnem sa Hristom. I to se desilo. To se desilo tamo. Ja nisam eto mnogo dugo proveo, nisam mnogo vremena proveo u Jerusalimu, ali u pravo vreme, u dane kada se iščekuje Vaskrs, u toj strasnoj sedmici. I onda se desilo nešto što vrlo brzo, dve godine nakon toga, radili smo jedan film koji je sniman u Dečanima, dokumentarni film, i ja sam bio narator, čitao sam Evanđelje, delovi iz Evanđelja, i zvao me nakon toga profesor, sadašnji vladika Ilarion, mu je došao u posetu i zvao me rano ujutru. Profesor je rekao, je sinoć sam kasno hteo da vas zovem i da vam kažem da mi se jako dopalo, nisam odmah mogao prepoznam glas, dopalo mi se što ste, kako ste govorili, kako ste čitali Evanđelje. Ja kažem, profesore, ja moram da budem iskren, ja se za to nisam spremao. Bila je gužva, morali smo brzo nešto da snimimo i samo sam se prekrstio i kao u Evanđelju, verujući u Svetog Duha, da će On da uradi sve, da će kroz mene to da deluje, snimio sam iz prve. A onda je On rekao, grešite, niste, pripremali ste se svojim životom. Tako da, eto, to je verovatno neki put uz velike padove, ali ne odustajući od tog puta idete, koračate kroz život. Ja verujem da je to ono što je moj štit. Da li je hodočašće put ka samom sebi zapravo? Pa ka sebi i ka Gospodu. A spominjali ste Dečane i kako su vam Dečani otklonili sve dileme. No šta ste tačno mislili? Pa postoji sad način da odgovorim, da kažem, ako želite da saznate sve tajne o našem nasleđu, o svemu, o kosmosu, idite u Dečane. Možda je najbolje tu da stanem, jer ako vam je zaista stalo da upoznate sebe i da shvatite o čemu govorim, onda ćete doživjeti isto ono što su meni prethodni govorili. Kada vidite to i kada uđete u Dečane, onda ćete da razumete i sebe i, kažem, i naše nasleđe i shvatit ćete šta je Kosovo i Metohija. Za nas. I za ceo svet. Kako je izgledalo vaše pokloničko putovanje u Jerusalim? Da li je bilo obeleženo trpljenjem, strpljenjem? Koliko je trajalo? Šta vas je tamo posebno emotivno dirnulo? Pa, znate kako, to je sve stvar intime i srca i neko se priprema za to od svog rođenja. Neko ode tamo kao turista. Neko ode tamo i to mu ništa ne znači. Neko ode, pa ne ide u hram, odnosno u crkvu Hristovog Roba, ode na zid plača, pa mu to znači. A meni se čini kao da sam se ne samo pripremao tim postom kada je bio taj vaskršnji post, nego zaista, kao što je to meni rekao moj profesor i malo mi približio, kao neko, kao posmatrač, rekao, vi ste se pripremali za to celim svojim životom. Tako da je u tom smislu priprema trajala dugo, pa eto, malo pre sam pomenuo i taj misionarski jedna misionarska akcija za Đurđeve stupove, pa nas i to sve okupilo u veri. Meni je to, nije prvo krenulo život, ali me naučilo u stvari šta bih trebao da budem i kako da se čuvam
i kakav zadatak na sebe da prihvatim, pa moram priznati da baš nije toliko često da ljudi stavljaju hadži ispred imena. I onda sam to uradio svesno da će to izazvati malo i poruge i nekog podsmejavanja. Međutim, čvrsto sam rešio da to uradim jer sam smatrao da je to jedna misija i urodilo je plodom. Mnogi su zbog toga me pitali šta je to, šta to znači i mnogi, mnogi su mi rekli da su razmišljajući o tome otišli u Jerusalim. Da li je zapravo istina ono što ste jednom prilikom rekli, a to je da je umetnik taj koji slika svojom dušom? Da, pa umetnici su vrlo kompleksne ličnosti često. I da, nama nije lako da... Jednom kad sam razgovarao sa mojim kolegama, pa smo govorili o suštini našeg zanata i onda sam rekao, pa ne treba biti prema sebi mnogo kritičan, moramo da razumemo kakvim se sve izazovima, sa kakvim se izazovima susrećemo, jer kada nateramo sebe, kada dovedemo sebe u stanje da plačemo na sceni, da tugujemo, ta suza izlazi iz oka, ne iz nekakve mašine. Nismo mi aparati na kojima ćete stisnuti dugme pa će izaći ta suza. Dakle, mi dovedemo sebe u jedno stanje, tu dušu, uznemirimo iznutra i naučno je dokazano da kada biste se vi namerno smejali ceo dan, vaše telo bi prepoznalo da se vi radujete. A zamislite kada mi dovedemo sebe u to, u takvu, ajde da kažem, neku vrstu stresa, pa da se vi svađate sa svojim partnerom, naravno u sceni, ali scene su uvek pune sukoba. Onda to zaista jeste stres i mi, naša tela i duše su izložene stalno nekom vrlo posebnom stanju. I ono što je divno, što publika već 2500 godina, za koliko znamo da postoji, eto, pozorište koje je u ovom obliku, a verujem da pozorište postoji od kad je čovek progovorio, jer je imao potrebu da pripoveda, publika prepoznaje to. Publika voli ljude koji se na taj način žrtvuju za njih. A eto, pomenuo sam žrtvu. Imao sam priliku da igram na izvoru pozorišta i teatra u antičkom pozorištu u Grčkoj, ne samo u Epidaurusu, već i u Herodovom Odeonu ispod Akropolja. To su moji, ja verujem, najizvezdaniji trenuci. Tamo je žrtvenik u centru i sve u stvari krenulo od obreda, od tog odnosa prema uzvišenom, prema tom višem svetu. Pa eto, na taj način i nije slučajno što govorimo ovako i o duhovnosti, o teatru i što je to sve nekako povezano. Tada ste u Epidaurusu igrali pred 10.000 ljudi, ali ste isto tako imali još jedan pik ili vrhunac u svojoj karijeri kada ste igrali u Globe teatru, u teatru u Londonu. Da. Kako posle tako slavnih momenata da se čovek ne uzvisi i da ne potone u svojoj gordosti? Pa, ja se ponosim time, ali znam da me u stvari skromnost dovela na ta mesta. Da su to nagrade za jedno posvećenje. Pozorište traži veliko posvećenje. I ako ne prihvatate svet tako, bez... Ako prihvatate svet na takav jedan skroman način, onda će velike nagrade da dolaze. Ne od ljudi, već od nekog drugog sveta. Ja verujem da su to nagrade od drugog sveta. A šta je najvažnije u ovozemaljskom životu? Mogu to da odgovorim, pošto govorimo toliko o Bogu, da ljubimo Boga svim srcem svojim i svom dušom svojom i
bližnje svoje kao sebe samo. Koliko ste do sada imali trenutaka beznađa, posrnuća, nesigurnosti i na koji način ste prolazili kroz njih i na kraju se izborili sa njim? Svaki dan padamo i ustajemo. Svaki dan smo slabi, a svaki dan možemo da budemo i jaki i da budemo svesni tih mana i vrlina i dug je put. Treba da se molimo da nam Bog da što više da poživimo, da bi ispravili te svoje mane. Apostol Petar je 3 puta pao pre nego što se Petar oglasio. 3 puta je izdao Hrista, a svojim Božim promislom i ljubavlju Hristos je to već unapred oprostio. Dakle, Bog zna naše srce i zna koliko smo skloni padovima, ali isto kao i roditelj prema svom detetu. A znaš da će tokom dana 1000 puta da napravi nekih sitnih gluposti, pa spreman si da mu oprostiš i neke velike padove. Koji su vaši najveći strahovi i kako se zapravo borite sa njim? Pa ne bih govorio o strahovima. Više bih govorio o radostima. Šta su u stvari radosti? Da svaki dan zahvalimo. Zaboravili smo da zahvaljujem na darovima koje nam Bog, život daje. Svako jutro je radost. Jednom sam zaglavio u urgentnom. Onda su me drugari zvali na Viber da mi daju podršku i kucali su se pivom. Ja kažem, evo, odlično, sad kad se kucite, pogledajte okolo, molim vas. I oni gledaju šta treba da vidimo. Jer ako je sad ste videli kako je lepa jesen, vama je mnogo bolje nego meni. I onda su stali za par sekundi i iz tog nekog euforičnog veselja su malo onako stali, ućutali i rekli, ja, upravo si. Upravo si, ulepšao si nam dan. Tako da, radujte se, je jako važno. Vi ste neko ko veoma polaže na prijateljstva, ali i na kumstva. Da, pa imam divne kumove. Ja sam čovjek koji bi odrastao kao jedinac, ali okružen sa puno braća i sestara iz familije. Pa tako nekako i sad u ovom odraslom dobu sa kumovima održavam neka prijateljstva i to čuvam kao nešto svoje jako važno. Naravno, ne samo i kumstva, već i prijateljstva. To je nešto što u stvari nas čini srećnim. Postoji jedno sociološko istraživanje koje je trajalo 70 godina. Američki naučnici su sprovodili prateći život dečaka koji su odrastali. Čitav njihov život su pratili i nakon 70 godina, sada da skratim priču, su rekli da ljudsku sreću čine odnosi. Bilo je jako uspešnih ljudi, imali su sjajne karijere i radnici njihovi su ih voleli, vodili su kompanije velike, ali recimo kod kuće nisu imali dobre odnose i nisu se osjećali srećno. Moramo da gajimo dobre odnose i to je možda neki najvažniji zadatak da bi u miru zaspali bez neke muke. Ja nisam srećan ako sam nekoga povredio ili ako je mene neko povredio. Uvek čovjek u nekom problemu treba da shvati svoju krivicu. Uvek, u svakom problemu ima naše krivice. Tako da... A šta radite kada se ipak desi da nevoljno povredite nekoga? Pa da, to me najviše boli. Najviše me boli kada povredim neke bližnje. A onda, kad pomislim, Bože, koliko ima ljudi o koje sam se možda ogrešio, a ne znam. Onda postoji ta molitva i ispovest da nam Bog oprosti grehe znane i neznane. Blaženopočevši patrijarh Pavle je govorio da deca mogu da pobegnu od vaspitanja, od crkve, od nas samih, ali od naših molitvi ne mogu. E, pa da. Koje su to molitve koje vi namenjujete svojim sinovima? Šta su vaše želje za njih?
Pa, eto, rekao sam malo pre da... pred spavanje ih podsjetim da... da oni izgovore Oče naš. I onda kada čujem to iz njihovih usta, onda se ne bojim ničega. Ne bojim se za njih. I kada vidim način na koji veruju, recimo moj stariji sin, on je pročitao dva puta čitavu Bibliju za decu. To uopšte nije mala knjiga, to je jedna vrlo, vrlo opširna knjiga. Ovo, iako piše da je za decu, tamo su opisane sve legende iz Biblije i iz Novog Zaveta. Kada sam to video, nemam razloga da brinem. Da, i to jeste neka velika poruka. Marta, Marta, zašto brineš kada je samo jedno potrebno? A u stvari potrebno je vera. Verujem da ih Bog čuva. Verujem da ste ipak nailazili na neke koji su osporavali vašu veru ili vam to direktno saopštavali možda nekada i iza leđa. Kako se postavite u takvim situacijama? Pa, osporavali ne, ali tako su mi pitali nekad ljubopitljivo, radoznalo, pa kako ja to tako slobodno se ponašam u životu, zato što sam, razume se, sklon bohemstvu i kako ja to uspevam da uskladim. A ja verujem da je upravo ta sloboda nešto što krasi pravo hrišćanje. Pa i sam Gospod je došao da briše sva pravila i da ostavi samo jedno pravilo, to je pravilo ljubavi. Kada su njemu zamerali da njegovi učenici ne poste u vreme posta, on je rekao, postiće kada ja odem. Sada su sa ženikom, sada se raduju. Ja verujem da je naša vera vrlo, da ne kažem tu reč, tolerantna, ali da zaista istinski prati to pravilo ljubavi. A to je sloboda? Ljubav. Da li ste u životu više bili u situaciji da osjećate sreću ili tugu i da li tišina govori više o sreći ili tugi? Neobično je to. Tuga bi trebala da beže iz našeg srca, da se protivimo takvom osjećanju. Ne možete da ne budete skloni da padnete nekad u očajanje, u tugu. To je opasnost, ali da vam bude teško zbog svega onoga što vidite na svetu, vidite u svojoj zemlji, teško je da se ne brinete. Ali zato je tu molitva koja nam daje snagu kako ostati imun na ovu nesreću koja se dešava našoj braći gore u Ukrajini, Rusiji, dole kada vidite koliko je nesreće na Bliskom istoku. Teško je ostati imun. A znate pritom da je vaš narod na Kosovu u najtežem položaju u celoj Evropi. Ne postoji narod koji živi tako. Evo, ajde da nađemo primjer. U celoj Evropi, u Evropi koja je primjer nekog civilizovanog sveta, oni žive kao u getu. Primorani da odlaze od svojih kuća. Ne možete da ne budete slomljeni kada to vidi. I pošto se približimo kraju, koja bi zapravo vrednosna poruka bila vaša za naše gledalce? Ogrnite se čovjek oljubljen. Toliko. Hvala vam najljepše. Hvala i vam. Bio je ovo Hadži Nenad Maričić, naš čuveni glumac. Verujem da ste uživali u nedeljnoj dozi duhovnosti, duševnosti, inspiracije i motivacije. Mi se vidimo iduće nedelje u isto vreme.